Dragi prijatelji, kao što je otac Parovije lepo rekao, vreme je praštanja. Molimo vas zato da nam oprostite zbog svih prethodnih tema u ovoj epizodi i dozvolite da se iskupimo jednom, a za promenu lepom temom i to nebeskom temom. Noći mi daju moć, noći su moj red, one su svečane, haljine rasplete. Dođite, dođite, čekam vas. Ja no čeka me moj Bog, čeka me moj Bog, noću sam vojnik svoj, čeka me moj Bog. Dokumentarni film o Vladi Divljanu, nebeska tema, još uvek nije završen. Da bi bio završen, neophodna je pomoć svih nas. Ili bar svih nas kojima je bliska ova nebeska tema. Dame i gospodo, kako da pomognemo i šta uopšte mi ima tu da pomažemo? Reći će nam reditelj ovog dokumentarca, Mladen Matičević. Mladene, pre nego što dođemo do ovog dela priče u kome pozivamo građane da daju svoj doprinos završetku filma, ajmo prvo o samom filmu. Šta je nebeska tema? Kako je uopšte došlo do ideje za ovaj film? Nebeska tema je dugometražni dokumentarni film o životu i radu Vlade Divljana i do ideje za nju je došlo iz jednog vrlo prostog razloga. Vlada Divljan je jedan od najvećih heroja u mom životu, bio i ostao. I ja sam prosto poželeo da ga na neki način ovekovečim u smislu dugometražnog dokumentarnog filma. Ko sve učestvuje u ovom filmu? U filmu učestvuje jako puno poznatih XU muzičara i raznih drugih poznatih ljudi. Navešću samo neke: Darko Rundek, Srđan Gojković Gile, Dušan Kojić Koja, Bajaga, Josipa Lisac, Stray Dog, možda ću neke zaboraviti. Dakle, svi oni koji na neki način imaju emotivnu i umetničku povezanost sa Vladom i svi će u tom filmu izvoditi svoje verzije Vladinih pesama, što će biti posebna vrednost ovog filma, ja se nadam. U materijalu dostavljenom novinarima stoji nešto vrlo zanimljivo. Kaže se da je film po formi i narativnoj strukturi sličan, odnosno srodan glavnom junaku, Vladi. Dakle, istovremeno i dokument, i bajka, i urban, i emotivan, i romantičan. Dakle, Mladene, ako mi odgovoriš šta je za tebe ili šta je tebi Vlada Divljan, možda ću moći da osetim i kakav će biti ovaj film. Pa, Vlada Divljan je za mene princ Beograda. Znači, neko ko je svima nama bio uzor u tome kakav je bio umetnik, kakav je bio čovek. I na neki način ono ličava za mene ono najlepše što postoji kada govorimo o Beogradu i o duhu Beograda. I moj pokušaj je da zaista, odnosno moje uverenje je da svaki umetnik zaslužuje dokumentarni film sličan njemu, srodan njemu. I zato smatram da Vlada zaslužuje elegantan, veliki, otmen i lep i topao film. Neskromno sam pomislio da bih možda ja mogao da ga uradim. I sad zaista imam tu divnu priliku da pravim film o njemu i o svim tim ljudima koji su bili uz njega. I to onako izrasta u jednu vrlo veliku stvar. E sad, dolazimo do onog dela u kome gledalci pitaju pa kada ćemo moći da vidimo taj film, a ti im kažeš od vas zavisi. Kako to i zašto od njih, odnosno svih nas, zavisi? Pa evo ovako, svaki film ima svoj određeni budžet. Ovaj film ima prilično veliki budžet zato što se snimao
u Beogradu, Zagrebu, Beču, Braču, Rovinju i na još mnogim mestima. To je jedan vrlo ozbiljan i ambiciozan dokumentarni film koji zapravo prevazilazi standarde domaće dokumentarne produkcije. I mi smo krenuli da ga snimamo novcem Divljanovih prijatelja, zatim nas je podržao Filmski centar Srbije, podržala nas i opština Palilula, koja, by the way, ima kulturni centar koji se zove Vlada Divljan, i razni drugi ljudi. Međutim, u jednom trenutku smo došli u situaciju da film više ne može da nastavi, odnosno da ne možemo da nastavimo da snimamo film, i posegnuli smo za nečim što je u svetu zapravo već godinama standardna procedura, a to je takozvani crowdfunding. Crowdfunding podrazumeva da vi na nekakvu internet platformu iznesete svoj projekat, neke trejlere filma i svoju nameru, i da zapravo publiku koju očekujete da vidite u bioskopu da gleda taj film, pozovete da vam pomogne u toj realizaciji. To je postupak koji je ovde dosta neobičan, odnosno do sada se to u Srbiji nije radilo. Ovo je zapravo prva prava velika crowdfunding kampanja. Međutim, ja verujem da će to za 3 ili 4 godine postati potpuno standardna stvar, jer na neki način vi pravu slobodu u finansiranju filma možete zapravo dobiti samo na taj način. U ovom trenutku nama fali, mi imamo da snimimo još oko 20% filma i pokrenuli smo tu kampanju na platformi Indiegogo, i reakcije su za sada vrlo dobre, jer izgleda da ljudi prepoznaju da je zaista važno snimiti film o Vladi Divljanu, kao što je važno baviti se lepotom u životu uopšte. A mislim da će to ovaj film biti. Mladene, hvala ti. Ja pozivam i naš crowd da pomogućstvu fundira. Verujem da ima puno fanova Vlade Divljana. Naša ekipa pomoći će ovoj akciji takođe kako i koliko bude mogla. I znam da će ovaj vredan i važan film konačno svakako stići do svih gledalaca. Dame i gospodo, Mladen Matičević. Hvala ti. Dame i gospodo, sutra je Uskrs. Provedite praznike u sreći, miru, sa onima koje najviše volite. Pomilujte ih, počeškajte ih za uha, pa zar ne vidite koliko vas vole? I kako su vam verni? Dobro, šolje, dobro, dobro, šolje. Ne da grizeš, ne da grizeš.